Bravo. Ej, čuj!
Žuti. Zašto prekršaj? Koliko sam ja čula. Ajde, ajde, ajde.
Ovo je bilo.
Ajmo sad, ajmo sad. Idemo. Tako. Bravo si. Bravo,
Idi bre. Bro, bro. Gore, okolo. Preko. Bravo, Vucce!
Ajmo, tako glupo, bre! Ajmo! Hoće vamo, tamo, hoće vamo! Hoće prđe vamo, bre! Nisputa! Ajmo! Pista, laza! Daj vam karton, brate, bili ovo je čist karton. Došao ga već. Može crveni karton, zato mu ne daje. Nema šta da li i ja, jeste i jeste, brate. Meni dobio na Milano peca, ovo te udario malo pre peca. Marko, evo je! Evo, bez gleda!
Ajde, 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 volki bre, ajde, bre, ajde. Zipke, stari tu na pet, na tebe ide lopta, evo, ne možete sada. Tvoja Zipke, tu ide lopta. Tvoja tu. Evo šta si treba. Tako je. Ajde, zađi. Tu. Zađi, Juri, pada na Johnny. Juri, zađi. Tvoja, Johnny, tvoja. Evo ga. Leđo.